samo JAT leti direktno za New York. Izgled sasvim običan let. Putnici na relaciji Titograd-Beograd spokojno uživaju u kratkom putu koji je planiran da traje oko sat vremena. Među njima su majke sa decom, radnici, partizani prvoborci, fudbaleri budućnosti, ali i bardovi filmskog i pozorišnog glumišta Miša Jankitić, Marko Nikolić, Žarko Loušević. Međutim, nikod njih ne sluti da se među njima nalaze i trojica muškaraca, koji će za samo nekoliko sekundi put pretvoriti u haos sa neizvesnim krajem. Dobro došao u pakao. Ovo je priča o velikoj drami na nebu u JAT-ovom Boeingu 727. Požar, vatra, vatra! Ako postoji pakao, onda sam stvarno prošla kroz pakao. Dosije. Kada su 11. septembra 2001. dva oteta aviona udarila u kule bliznakinje u Njujorku, svet se suočio sa do tada nezapamćenim aktom terorizma koji do dan danas ne jenjava. Otmica aviona od uvek privlačan oblik terorističkog delovanja postale su naročito aktuelne tokom 70. i 80. godina, kada je širom sveta oteto gotovo 100 aviona raznih aviokompanija. Neke su privukle manju, neke veću pažnju javnosti, a jedna od njih, koja je danas gotovo zaboravljena, dogodila se upravo kod nas, 1981. u JAT-ovom Boeingu 727 na liniji Podgorica-Beograd. Jedna od najvećih talačkih situacija zabeleženih u našoj zemlji dogodila se krajem septembra 81. Trojica mladića otela su avion sa više od 100 putnika. U ono vreme su do duše otmice aviona bile, da kažem, pod navodnicima popularne i bolele su. Ovo je Borivoje Jelić, vođa otmičara koji je zbog navodno svojih političkih stavova odlučio da se upusti u taj suludi poduhvat. Ja sam samo želio osvetu neku, zato što, kažem, imao sam problema. Jednostavno, nisu mi dali pasoš. Imali su ta svoja diskreciona prava da me zaustavljaju, da me hapse, da me puštaju. Znači, odnosno hapse kad žele i puštaju kad oni žele, bez objašnjenja, zato što sam ja za njih, po njihovom, anti-element. A anti-element taj, anti sam dobio kao prefiks, ili šta to već jeste, zato što sam u Nemačkoj sniman po nekim našim lokalima koje sam po njihovom trebao da zaobilazim, a ja to nisam. Borivoje Jelić je svoj plan kovao godinama, ali završna faza bila je okupljanje ekipe i pronalazak aerodroma sa kojeg će oteti avion. Krenuli smo od Ljubljane. Išli smo preko Zagreba, preko Pule, naravno preko Beograda. Da bi izvršili otmicu, u avion je potrebno uneti oružje. Zato Jelić i njegova ekipa proveravaju koliko su stroge kontrole na aerodromima širom Jugoslavije. Pa samo da stavlju u džepove nešto, da vidim da li ti gajgeri rade. U jednom trenutku počela je već da me hvata panika, pošto nikako nismo naišli na aerodrom koji nam odgovara. A onda su otmičari stigli u Titograd.
Podgorički aerodrom, moglo se njime šetati. On je bio interesantan po tome što Podgorički aerodrom je satima avion za Beograd obično stajao, odnosno Titogradski taj aerodrom. Satima je avion za Beograd stajao jer se tovarila loza, pršute za beogradske kafane itd. Tako da je taj avion sav mirisao zapravo na rakiju i na pršute iz Titograda. Mi smo često, što možda nije dobro da kažem, ne ukapasim neke današnje standardne i merila discipline, bezbednosti itd. Dosta putnika primari u kokpit i smeštali ih na ona takozvana observerska jump seat, to je ona sedišta koja se nalaze iza kapitana i kopilota, smeštali po sapuštenjem toaletima avionskim, tako da je avion uvijek imao mnogo više putnika nego što u stvari imao sedišta. Nisam se ja odmah odlučio za Titograd. Bilo je tu dolaženja, odlaženja, trebalo je to da se baš dobro proveri. Ali svaki put vožurija je bila po džepovima, ništa se nije dešalo. Posle nekoliko puta stekao sam samopouzdanje i mislio sam da stvarno taj Geiger ne radi. Definitivno, Titograd. Borivoje Jelić i saučesnici odlaze u Bjelovar. Posle nekoliko dana završnih priprema, vozom ponovo kreću po Crne Gore, ovog puta da ostvare svoj pakleni plan. Da ne bi bili viđeni zajedno kad Titogradu kreću u različitim vagonima, a ono što Jelićevi kompanjoni ne znaju, jeste da sa njima kreće još jedan pomagač, Borivojeva prijateljica Ksenija. Ta noć, kad smo počeli da putujemo prema Titogradu, bili smo nervozni. Ja sam bio kao u nekoj grozdici, možda čak malo i uplašen, da ne padnemo sad tako na domak. Igrom slučaja, u istom vozu koji se sa otmičarima polagano približavao Titogradu, bila je i Beograđanka Milena Žugić sa svojim sinom. Putovali smo sin i ja vozom u Crnu Goru da bi stigli u nekim ranim jutarnjim satima, da bi opet stigli u Mletičak, to je kod Šavnika, pošto smo išli na sahranu njegovoj babi. I dok se Borivoje sa svojom terorističkom grupom približavao glavnom gradu Crne Gore, ekipa poznatih glumaca snimila je posljednji kadar nove serije u Titogradu. Snimali smo seriju 13. juli, mislim, u Crnoj Gori. Dobro je što smo prekršili direktivu. A trebalo je ja sutra dan da imamo Jugoslovensko dramsko pozorište predstavu Tramvaj zvani Želja, gde sam igrao Stenlija Kovalskog. Jedna sjajna predstava, bila na repertoaru 13 godina. Miša Janketić jedan je od glumaca koji su taj dan planirali da se jatovim Boeingom vrate u Beograd. Osim Janketića, na put je trebalo da krenu njegove kolege sa istog projekta, Miki Manojlović, Žarko Laušević i Marko Nikolić. Karte za avion spremljene, znači 26. septembar 1981. godine, avion ide u 59. sa Titogradskog aerodroma. Kartu za isti avion kupio je i Franjo Mitinac iz Slavonskog Broda, koji je tih dana bio na službenom putu u Nikšiću. Tog dana nije bilo mogućnosti da koristim povratnu kartu za Zagreb, nego sam u turist birovu u Nikšiću si rezervirao kartu za povratak Titograd-Beograd. U Titograd kad smo došli, tog dana Marko i onaj Prpi su baš bili dobro nervozni. U dubini duše najvjerovatnije je da sam ja znao da je to nešto što, da se tu priča moja završava. Kad sam počeo da se brijem, znači imam posljednje brijanje, posljednje, ne znam, jelo, posljednje taksi do aerodroma, sve tog puta, sve što sam radio bilo je zadnji put. I imalo je to neku veličinu kod mene.
U Titogradu su u to vreme postojala samo dva hotela. Sticajem okolnosti, Jelićeva grupa bila je smeštena u istom hotelu u kom su odseli glumci, njegovi budući taoci. A jedan putnik je odustao, čuveni ljubitelj aviona Miki Manojlović. Miki se plašio aviona, pa tako je izbegao tu dosta neprijatnu situaciju. Kako sam ja čekao uzaludno na pultu portirnice, dok nisam shvatio da se čovjek zaključa u sobu. Kaži Miki, niti imaš mesto u spavaćim kolima, ima da prestojiš do Beograda 12-13 sati. Ti još nećeš krenuti, a ja ću u Beogradu već možda i spavati ili ću zalivati vruće pile hladnim pivom. On rekao, neka ti je sa srećom, ali ja ne mogu. Ne smem, jednostavno bi gotovo. I da ga ne bi neko na silu odvukao, on se zaključio u sobu. Imao je običaj to da radi. I dobro što je odlučio, jer događaje koji slede bi ga verovatno usmrtili. Daleko bilo. Nedaleko odatle, na gradskom stadionu, fudbalski tim budućnosti takođe se sprema na put. Dušna si u to pero bila simpatična ekipa. Ekipa koja je voljela da se nadigrava, voljela da igra i uvijek je, ja ne pamtim da sam igrao u Beograd ispod 40-50 hiljada. Bilo Zvijezda, bilo Partizan. Petar Ljumović, jedan od najiskusnijih igrača titogradske budućnosti, predvodio je tim na putu ka Novom Sadu, na prvenstvenu utakmicu sa fudbalskim klubom Vojvodina. Tadašnju prvu fudbalsku jugoslovensku ligu činile su ekipe iz svih krajeva zemlje, pa su fudbaleri na utakmice često putovali avionom. Uglavnom ovo što je bilo vezano Beograd-Zagreb i bliže tim gradovima išlo se uglavnom avionom, a nije ni autobus baš bio u garaži, što se to... Na njihovu žalost, ovog puta autobus ih je prevezao pravo na aerodrom gde je trebalo da se ukrcaju u JAT-ov avion za Beograd. I to isti onaj koji je Borivoje Jelić planirao da otme. Za to vreme glumac Marko Nikolić, pokušavajući da ubedi svog kolegu Mikija Manojlovića, nije ni primetio da je ostalo još jako malo vremena do poletanja tog istog aviona. Dok sam ja njega to tako čekao, ovi drugi su otišli. Ja sam shvatio da ja kasim avion, strčim u baštu. Bilo je još lepo vreme, septembar 26. Kažem, ljudi, dajte, vozite me neko na aerodrom, zakrstit ću, pa nema više, dignem u 35 minuta, 40, tako imam. Iskoči reditelj te druge ekipe u kojoj sam ja bio, pokojni Miki Stameković. I jurnemo mi prema Golubovcima na aerodrom. Na nesreću, na pola puta, neki sudar. Nema šanse da nas pusti milicije, međutim, Miki pronađe neke putelje kroz neke masline. Razvoj događaja vodio je ka tome da glumac Marko Nikolić možda i ne stigne na famozni let. Kao da, neka sila je navijala za mene, ali sada je sa ove distance, čak sam pomalo i srećan što sam prisustvovao tom događaju. Za to vreme na aerodromu putnici koji lete za Beograd polako se okupljaju. Ništa ne sluti na to da će svi oni, a i cela Jugoslavija, pa i Evropa, upamtiti taj let. Ja to prvo moram, to mi je ostao ovako kao prvi utisak o celom ovom slučaju. To je ta neka nonšalantna ili uopšte bez kontrole je bilo. Mi smo izlazili onako kao sa železničke stanice ili iz autobusa. Takva situacija savršeno se uklapala u plan Borivoja Jelića, koji je sa svojim saučesnicima već pristigao na titogradski aerodrom. Ksenija je u svom prtljagu imala maltene sve. Znači, imala je pištolje, imali smo i neke noževe, taj, u šamponima je bio benzin. I dok se otmičari pripremaju da unesu oružje u avion, na aerodrom pristižu i fudbaleri budućnosti. Obezbeđenje koje je bilo na aerodromu tada nije bilo tako jako obezbeđenje.
S njima smo pričali. Tamo je bio ovaj naš poznanik koji je veliki navijač budućnosti. Uvijek je bila priča s njim kako ćemo, šta ćemo, kako ćemo proći. Imamo li nadu neki dobar rezultat. Prolazili smo i uvijek smo prolazili s torbama. Ovo si doneseš haubicu unutra. Tebe ne gleda niko u tebe, ni ušte samo u njih gledaju. Mi stalno stanemo u jedno mjesto i samo gledamo. Ima li koja zgodna ženska i vas da ni nešto upane u oči. A nju smo, baš čak smo komentarisali da je nervozna zbog leta. Upravo je Ksenija bila prvi član Borivojeve grupe koji je trebalo da prođe pored obezbeđenja i unese oružje u avion. Trenuci odluke upravo počinju. Tu sam ja zaista bio napet do krajnjih granica. Ja nisam bio siguran da će to da upali. Ja sam ostao zadnji. I imao sam pištolj, mislio sam ako nešto dođe, ja ću da uzmem neke taoce. Eventualno tog ili neke koji su bili naoružani, ako mogu da upucam i da idemo prema avionu. Kad je zaista mogao u avion da uđe ko hoće i kako hoće. Ovaj policajac je držao neki ručni detektor i onako nas je kao prolazite. Tad sam znao, uspećemo. Pošto je Ksenija uspela da neprimećeno prenese oružje, Borivoj odlučuje da se otarasi svog pištolja. Bacio pištolj u kantu za smeće u WC-u i požurio sam prema, znači na kontrolu, prema avionu. I ja sam tada bio srećan, ja sam se smješkao cariniku i sve te putnike sam gledao kao moje pacijente. Posada koja je prionula na rad i let, totalno opušteno kao i svaki do tada, ne znajući šta je unešeno od oružja u avion. Kapetan aviona bio je Ljubomir Zekavica, pilot sa višedecenijskim iskustvom, čovek koji u svojoj karijeri, između ostalog, bio i probni pilot vojnih aviona. On je menjao svog kolegu koji je trebao da leti Podgoricu, a u Podgorici je dobio, tad se zvao Titograd. Iz Titograda je trebao da ide u Dubrovnik da pokupi ostatak putnika koji nije, nije moglo da se... Bila je sezona i nisu mogli da stanu, nije bilo dovoljno. Sve u redu, možda krenemo. I ja gledam, ljudi se nameštaju. To nije bilo kao danas. Ti putnici su imali sa sobom ribički pribor, neke velike kutije. To je bilo maltene kao voz. U avionu među timom budućnosti nalazio se i čuveni doktor Đuro Musić. On, među zadnjima sam ušao i sjednao sam na zadnje sjedište. Nisam komunicirao ni sa pilotima, ni sa kim, zato što se meni žurilo, jer ja sam sinu nosio sarme. Preko puta mene su bila nosila jedna bolesna žena iz Nikšića koja je imala karcinom pleure. Malo sam i bacao pogled oko sebe i razmišljao sam da bi bilo dobro da bude neko od visokih vojnih lica ili političara. Jer on bi nam vredio mnogo više nego sami ti putnici i ta ogromna masa ljudi. Međutim, nisam našao nikoga. Već u sljedećem trenutku dolazi do preokreta. Došla neka dva gorostasa i seli na prvo sjedište.
A mi svi, uglavnom ljudi, misle, pa i ja sam tako mislio, što je čovjek veći da predstavlja veću opasnost. Ti Gorostasi bili su zapravo narodni heroji iz Drugog svjetskog rata. General Božo Lazarević, načelnik ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, kao i general Milan Šijan, komandant 6. ličke brigade, koja se proslavila spasavajući Tita tokom desanta na Drvar. Onda smo čekali da se avion digne, znači nekih desetak minuta, 12. Tačno u 15 do 9, JAT-ov Boeing 727 poleteo je sa Titogradskog aerodroma. Borivo i ekipa spremni su da stupe u akciju. Međutim, iz kokpita stiže za njih neočekivana vest. Poštovani putnici, obraćam se kapetan aviona Ljubomir Zekavica. Došlo je do male promene u planu leta. Međutim, dogodilo se nešto prilično veliko odstupanje od plana, jer su javili iz pilotske kabine da sleću u Dubrovnik. Jer tada je bio simpozijum bankara u hotel Croatia. I morali smo da pokupimo da idu za Beograd i zato smo sleteli u Dubrovnik. Kratko se zadržavši u Dubrovniku, avion prima nove putnike i oko 21:50 kreće put Beograda. Pola sata koliko smo bili tamo i odatle smo poletili za Beograd. JAT 357, runway 22, clear for takeoff. Posle nekih 15 minuta leta, krenuli smo. U vratima kabine se pojavio jedan čovjek sa repetiranim valjda pištoljem i rekao ovo je otmica. Jedino ste mogli na ekranima ili televizijskim ili ovaj, filmskim vidjeti tu scenu. To je jedan put prosto neverica. Ne možete da verujete da se tako nešto dešava. Jedan vrlo čudan osjećaj ovako i ako dosta se osjećaš i malo ponižen. Ja sam nisam bio svjesni šta to znači. Šta znači biti otet avion. Kako sam sjedio pozadnji, vidim da svi putnici idu prema repu aviona, prema nama. Ja sam se začudio, pitam Dragana Vujovića, Vujke, šta se to dešava? Kaže, kidnapovani smo. Tad bi uradio bi ono šta bi situacija zahtevala. Tad. Znači, više nije bilo razmišljanja šta, ako, da li, to znači sad si talac situacije. Ako bi trebalo da pucam, sigurno bi pucao. Onda sam se okrenuo na vrata od pilotske kabine. Ovo je otmica, od sada slušaš samo moje uputstva i niko neće stradati, je li jasno? I tada je kapetan Zekavica pričao da je pomislio da je to neka šala. S pištoljem sam mu došao na lice i rekao sam mu da misliš da je ovo neki lažnjak i to, da ga osjetio. Prvi trenutak iza njega bio šokantan, jer kad je nije znao sa kim ima posla. Tek kad je shvatio situaciju, onda je počeo drugačije da razmišlja, onda je gledao da što bezbolnije izvuče situaciju. Jer nije bilo jednostavno. Pun avion putnika, ne znate s kim imate posla, oni obično su psihopate na kraju krajeva. Sada samo pribranost pilota kome je repetiran pištolj uperen u glavu može spasiti stotinak putnika u avionu. Mi smo svejedno krenuli
da što pre izađemo iz Jugoslavije prema najbližoj destinaciji u Italiji, to je bio Brindiz. Skretanje sa kursa odmah je primećeno u kontrolnom tornju Dubrovačkog aerodroma. Yacht 357, are you heading for Belgrade? Yacht 357, what is your intention? Iako je pištolj uperen u njih, pilotska posada sada mora da izvrši jedan krajnje rizičan potez. Neophodno je tajno alarmirati kontrolu leta o opasnosti u kojoj su se našli putnici i posada jatovog aviona. U momentu se kopilot okrenuo, primetio otmičara i dok je Zekavica bio zauzet, dao mu signal očima. I kopilot Pintar tog momenta je na našem transponderu postio kod za otmicu, pritisnuo ajden. Tog trenutka u kontroli letenja proradi uzbuna. Gde su oni skapirali da je avion otet? Ja sam znao da će oni da jave, jer to je nemoguće izbeći. Jedino da sam imao nekoga u jatu pa da mi je rekao šifru ili neku dugme da ja to eliminišem pre nego što oni jave. Istog trenutka alarmiran je državni vrh tada još uvek jake Jugoslavije. Naprosto je nastupila jedna panika u smislu da li je moguće da su teroristi došli do Titograda i kako se to nama dogodilo baš u Crnoj Gori, koja je uvek bila, smatralo se da nije moguće kao područje za te terorističke akcije. U formiranom kriznom štabu zavladala je panika zbog mogućnosti da otmičari možda imaju plan da izvrše samoubilački napad. Nikad se ne zna kakvi su namere otmičara. Rekao sam da postoje te dve vrste otmičara, politički aktivisti i gubitnici. Gubitnik će vrlo lako odlučiti da taj avion zakuca u nešto i da na taj način spektakularno pogine. Samo nekoliko godina ranije, Nikola Kavaja, jedan od osnivača Srpskog oslobodilačkog pokreta otadžbina, oteo je Boeing 727 na letu iz Njujorka za Čikago. Imao je nameru da se obruši na sedište Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije na Novom Beogradu. Međutim, plan se izjelovio, a Kavaja se predao u Irskoj. I situacija za nas postala vrlo rizična. Vrlo rizična, tako da je odmah data uzbuna. Prvo se daje uzbuna svim našim vojnim letilicama. Uvijek imate dežavnu paru. Dva aviona sa upaljenim motorima koji su spremni na znak da polete i da odrade ono što treba. Ukoliko bi se avion ustremio na nekakav grad gde ima šanse da pobije mnogo više ljudi nego što u samom avionu, onda nekada se žrtvuje avion zarad takvog jednog cilja, da ne bi gubitak bio veći. Međutim, Boeing 727 uspeva da preduhitri lovce i uđe u italijanski vazdušni prostor. Bila je ovo tek prva u nizu kritičnih situacija u kojoj će se naći putnici, posada, ali i otmičari jatovog aviona. Mi smo hteli što pre da odemo iz tog vazdušnog prostora. Avion koji je Borivoje Jelić sa svojim pomagačima oteo u vazduhu je već 30 minuta. Među preplašenim taocima neizvesnost je sve veća. Ta zbunjenost je trajala, jeste strah, jeste nešto neverica. Što je odmicao let, što je sve, to je noć bila. Znaš kako, imaš neki osjećaj, gledaš kroz onaj prozor, ćeš i što da vidiš, ne vidiš ništa, mrkla mrak. Neko kaže da idemo prema Bariju, neko kaže da idemo prema Libiji. Tako da smo potpuno bili dezorijenti stari. I onda je tu nastala malo diskusija u avion. Idemo put sjevera, sigurno tamo gdje su ustaše, gdje ovo. Znaš, diskusija. Međutim, ako ideš dublje u mrak, ideš na jug. Jatov avion zaista išao ka jugu, približavajući se sve više Italiji. Međutim, kada su već bili nadomak Brindizija, otmičar Borivoje Jelić donosi odluku koja dovodi do dramatičnog preokreta. Ja sam pitao, misliš li ti da ćemo mi da stignemo do Grčke sad od Brindizija?
I meni je bilo svejedno gde ćemo da tankamo gorivo. I on je pogledao, rekao nešto, pa, meni je taj njegov pa značio bić. I kažem, krećemo prema Atini. Bila je to krajnje nepromišljena odluka Borivoja Jelića, koja će dovesti u smrtnu opasnost 100 putnika i 7 članova posade. Imate emotivno nestabilne ljude koji hoće da otmu avion, hteli bi negde da odu, a ne znam tačno ni šta će, ni gde će, ni kako će. Njih ćete prepoznati po tome što prvo traže neku destinaciju koju naravno ne možete da dosegnete. Plan je bio da se sleti u nekoj zemlji, eventualno u Južnoj Africi, da se izda neki proglas, da se pročita, znači da je Jugoslavija zemlja u kojoj boravi, odnosno robija, mnogo političkih robijaša. Čak je toliko išlo daleko da su ulazili otmičari u avion, što je bilo i u ovom slučaju da su mislili da avion možda ostane u vazduhu beskonačno. Pa je bilo nekoliko udesa jer su avioni ostajali bez goriva. Otmičari nisu verovali kapetanu da je avion u kritičnoj fazi leta. I tako se avion koji je krenuo iz Titograda preko Dubrovnika i Brindizije u Italiji sada uputio ka Atini. Ono što predstavlja veliku opasnost je činjenica da avionu polako nestaje goriva. Za to vreme u drugom delu letilice među putnicima polako počinju da se rađaju razne ideje. U toj tišini i tom šoku prvi se oglasio Šijanov otac sa svojim ortakom iz borbe koji je rekao: ljudi, hoćemo li mi što preduzimati? To preduzimanje već kod mene je počelo da stvara neku nelagodnost, jer sam ja sedeo u prvom redu prema onim ljudima koji imaju oružje. Ja se polu okrenem i kažem: izvinite, gospodine, kažeš, na što to mislite kao preduzimanje i to? O čudo, ne može vas da ljete, ona neđe da stjegne, uzme gorivo, pa bi mi onda, neko čekajte, ajde prvo mi da se promenimo s mestima, pošto on sedeo negde u sredini aviona, pa onda vi preduzimajte šta god hoćete. A ili kako te nije sramota, onolike si Njemce pobio po filmove, sad se bojiš ove goloblade djece. Ja sam kontaktirao sa ovom stjuardesom, sestrom ovog kutbolera, i pitao sam je da li postoji neka mogućnost da mi organizujemo, pošto su oni bili, mi nismo znali da je dvoje njih bilo među putnicima, da mi nešto organizujemo. Pa ona kaže: pa šta bi mogli da organizujemo? Ja kažem: pa obzirom da su ovde Crnogorci, sigurno su odložili par pištolja, revolvera. Kaže: jeste, ali ti pištolji su u jednom koferu dole u prtljažniku, ne može se doći do njega, a i da možemo, ne može se pucati u avionu. I dok su se među putnicima kovali razni planovi, u kokpitu je nastala prava drama. Kad smo došli iznad Atine, počele su se pale, Boga bi rekao, svjetiljke, čini mi se 4 da ih imaju kao rezerva. Pokazuje da je avion na rezervi. Pilot jatovog Boeinga 727 traži dozvolu za sletanje. Međutim, iz Atine stiže neočekivan odgovor. Grci kažu njihova vlada ne dozvoljava sletanje. Nijedan aerodrom ne želi sebi da komplikuje život. I kad u pitanju otmice aviona, zna da će, ako taj avion sleti na njihov aerodrom, nastati gužva. Pre svega, aerodrom će prvo jedno vreme biti zatvoren, drugo treba angažovati sve moguće timove koji će da učestvuju u čitavoj toj operaciji. Jedan od razloga je da uopšte neće da ulaze u takav politički konflikt sa otmičarima. Ne znaju zahteve otmičara. Zahteve otmičara su uglavnom na zemlji. Ne pre toga, u vazduhu se samo traži gde što pre da se spuste. I ne možeš sad da ne daš sletanje. Mi ćemo da padnemo na centar grada, na Akropolis, na kraj kraja. Situacija u avionu postaje sve dramatičnija, goriva je sve manje, a vreme nezaustavljivo protiče. Tu se upalila ta poslednja, valjda četvrta svetiljka, ta sijalica. Jer više mi stvarno nismo imali goriva. Avion je pred rušenjem. Sada samo minuti dele sve u jatovom Boeingu od prave katastrofe.
Dosije. Odlučivši da otme JAT-ov Boeing 727, Borivoje Jelić sa dvojicom saučesnika odvodi preko stotinu putnika u neizvesnu noć. Leteći na rezervi goriva, koja je bila predviđena samo do Beograda, a sve vreme na nišanu trojice momaka koji su vođeni sumanutim, ali ne i jasno razrađenim planom, posada aviona se suočava sa čitavim nizom dramatičnih situacija, od kojih svaka preti da se pretvori u najgoru noćnu moru. Dosije. Dosije. Let JAT-ovog Boeinga, koji se 26. septembra 1981. godine u kasnim večernjim časovima uputio iz Titograda ka Beogradu, trebalo je da traje nešto više od sat vremena. Među putnicima su, međutim, bila i trojica mladića koji su skovali pakleni plan. Oteti avion pun putnika i odvesti ga na samo njima znanu destinaciju. Držeći pilota na nišanu, krenuli su put Atine. Stigavši nad prestonicu Grčke, posada aviona shvata da goriva više nema i traži sletanje na atinski aerodrom, što grčka vlada, ne želeći da se meša, odlučuje da ne dozvoli. Kružeći nad Atinom, pilot ulazi u grozničave pregovore sa grčkim vlastima, dok mu vođa otmičara drži pištolj uperen u glavu. A poslednje rezerve goriva ubrzano ističu. Tu se upalila ta poslednja, valjda četvrta svetiljka, ta sijalica, jer više mi stvarno nismo imali gorivo. Tu se boriš za život, svako odrađuje svoj deo posla. Ja sam rekao pilotu Zekavici, gledaj dok imaš goriva. A kad vidiš da je kritično, sledeće. Kapetan Zekavica u svojoj dugogodišnjoj karijeri stekao je bogato pilotsko iskustvo. Međutim, ono što je desetak godina ranije doživeo, retko koji od njegovih kolega imao priliku da iskusi. Prvi put je bio u vojnoj enciklopediji kao pilot koji se sam katapultirao iz zapaljenog aviona. Avion je pao i on je ostao živ jer se izbacio. Kada se zapalio avion, onda se zapalilo i on se prilično opekao. Opekotine imao po licu. Međutim, sada u novoj životnoj drami koja ga je zatekla, kapetan Zekavica, pored svog, mora da sačuva još više od stotinu života. Gorivo u avionu je sve manje i pad je sve neizbežniji. I kapetan je rekao, ok, ja slećem, vi stavite vozila na pistu, ja slećem u centar grada. Znači, vidite da ćete imati više žrtava. Ili u centru grada kada budem sletao, ili ako ću, što ću polupati avion na pisti i pobiti nešto, ružno je reći, nešto ljudi u vozilima koji su postavljeni da avion ne može da sleti. Tamo onaj sa tornja što je kontaktirao s nama kaže, dobro, u redu, može, naša vlada odobrila sletanje zbog obraza. Verovatno. E tog momenta je atinska kontrola odlučila, naredila vatrogasnim službama da pomere sve svoje kamione, sva svoja prateća vozila. Negdje oko pola jedan neko viče, vežite se, sleći. No i poznali smo atinski aerodrom zato što je malo specifičan pored puta odmah i... repove ovi olimpikovih aviona i shvatili smo da smo u Atini, jer je bilo baš previše tih aviona. U Grčku, kad smo sletjeli, tu smo malo odahnuli. Mislili smo, ipak smo na zemlju, bit će super sve. Tamo su nas odmah dali na neku sporednu pistu. Daleko smo bili od zgrade, na kraj neke piste. Pošto je mrak bilo, kroz prozore smo gledali, vidjeli smo i vojsku i
oko aviona i tu smo se malo, tu je već počelo da se nešto, nešto ni nije bilo. Čim smo vojsku vidjeli, čim smo vidjeli ovaj, tenkove, nešto ni nije bilo. Tu je već bilo, tu je već počelo razmišljanje što može da se desi. Ja znam da su specijalci više puta, skoro uvijek, na neku mučku ulazili, uletali u avione i eliminisali otmičare. Da li će oni provaliti avion? Da li će spektakularno uz eksploziju ulaznih vrata uleteti? Da li će se provući, kao što gledamo u filmovima, kroz one instrument kompartmente, dakle one delove gde su instrumente aviona, pa vi dignete onaj poklopac šahta, puđete u kabinu i dođete otmičarom iza leđa? To je njihova stvar. Strogo sam im rekao tamo u tornju da očekujem da će sve da bude, da prođe kako treba, znači ćemo da pucamo po ljudima, po putnicima. Oni su počeli da zavlače, da sad je, ne znam, subota ili ne znam šta je to bio, koji dan, da teško, gorivo. Doveli su me dotle da sam u jednom trenutku rekao, sad još 15 minuta. Hoću da dođe cisterna, inače ću početi da pucam po ljudima. Onda su se Grci u jednom trenutku javili kao izvinjavaju se ako slučajno zakasne koji minut posle tog mog ultimatuma, ali oni dolaze. U svakom slučaju cisterna je na putu. Dozvola za cisternu punu goriva je dobijena. Međutim, Borivoje Jelić dobro je znao da specijalci koji su opkolili avion možda upravo čekaju takvu priliku. Malo je počelo da mi bude sad šta će da bude. I dalje nije bilo straha, ali sad ne bi trebalo da stradamo u jednoj Grčkoj koja je samo neka usputna destinacija i mi idemo dalje, ali nikad se ne zna. Iako su mnogi očekivali da će se drama završiti na Atinskom aerodromu i da će se otmičari predati, na zaprepašćenje putnika avion napunjen gorivom počeo je da rula po pisti spreman da poleti u nepoznato. Od Atine, kad smo krenuli dalje, mislim, to je bilo stvarno jedan užas, jedan stvarno, eto ja to često ponavljam, ako postoji pakao, onda sam stvarno prošla kroz pakao. Posebno zato što mi je sin bio pored mene i to je, mislim, za poludeti. Niti je poslije bilo šale, niti noseći utalo i samo čekalo da vidimo što će da se desi. Za to vreme na zemlji, tačnije u Beogradu, policija dobija spisak putnika koji se nalaze u otetom JAT-ovom avionu. Jedno ime posebno im je skrenulo pažnju. Otmičar Borivoje Jelić već je bio poznat jugoslovenskoj, ali i nemačkoj policiji. Posle odslužene zatvorske kazne zbog krađe u Jugoslaviji, Borivoje se obreo u zapadnoj Nemačkoj, gde se zbog pljački i pokušaja ubistva ubrzo ponovo našao iza rešetaka. Posle uspešnog bekstva, ponovo biva uhvaćen i smešten u hamburški zatvor visoke bezbednosti. Tamo poznaje grupu mladih zatvorenika, pripadnika grupe Bader-Meinhof, koji će presudno uticati na njegov pogled na svet. Oni su imali optužnice ko Tolstojeva dela. Bader-Meinhof grupa bila je militantna organizacija koja se tokom više od 20 godina transformisala od levičarskog pokreta koji pokušava da se razračuna sa nemačkom nacističkom prošlošću i poziva na građansku neposlušnost u gotovo teroristički pokret koji pljačka banke radi kupovine oružja i počinje da sarađuje sa palestinskim militaristima. Njihove akcije inspirisale su nastanak novih oružanih formacija, a Borivoja Jelića navele na bunt prema društvu u kom je živeo. Oni su mene inficirali svojom hrabrošću, svojim žrtvovanjem koje nije bilo ni blizu toliko potrebno koliko je bilo naše. Ja sam ušao u fazon da ovaj svijet treba da se popravi, svako na svom mestu. A Jugoslavija je bila i tekako zrela za reparaturu od svog postanka.
A meni nije trebalo inače mnogo da ja uđem u neki film, još ako me neko nagovori. U ovom slučaju me nije niko nagovarao. Ali kad ste u društvu takvih ljudi, znači da vam se na neki način sviđaju oni. To je isto kao kad roditelji vide da dete njihovo ide, ne znam, nekoj sekti ili negde. Znate, onda se roditelji trude da maknu to dete od takvih. Ali u tom slučaju moji roditelji su bili jako daleko i... A ja sam mislio sve znam. Tu sam se ja pomalo zatrovo i možda se tu začeo taj crv da bi ja na neki način nekada trebao da nešto uradim za svoju zemlju, da me taj kriminal ne odnese u nekom drugom pravcu. Ja sam samo želio osvetu neku, zato što, kažem, imao sam problema, jednostavno nisu mi dali pasoš. Imali su ta svoja diskreciona prava da me zaustavljaju, da me hapse, da me puštaju. Znači, odnosno hapse kad žele i puštaju kad oni žele, bez objašnjenja. Kad bih imao neku devojku, ne kad bih, nego jednom se sjećam, imao sam devojku, oni su otišli kod njenih roditelja kući, rekli su da ne savjetuju tu vezu, zato što sam ja za njih, po njihovom, anti-elemenat. Samo nekoliko meseci, pošto je formirao ekipu, Borivoje je sa saučesnicima oteo JAT-ov Boeing na relaciji Titograd-Beograd. U avionu sa više od 100 putnika i članova posade već nekoliko sati traje prava drama. Pošto su za dlaku izbegli tragediju i rušenje kod Atine, piloti su na zahtev otmičara usmerili avion ka novoj destinaciji, Izraelu. Glavni razlog je u svakom slučaju bio taj što mi nismo imali Jugoslavija, nije imala nikakve kontakte sa tom zemljom, diplomatske ili možda neke druge, ali ne oficijalne diplomatske. A situacija je tada izgledala prilično dobra. Putnici su bili mirni, bili smo puni goriva. Međutim, ono što Borivoje Jelić nije znao je činjenica da u tom trenutku jedan od putnika smišlja plan kako da oslobodi avion. Bio je to narodni heroj iz Drugog svjetskog rata. Jedan čovjek je ustao i razdere se iz sve snage, kaže, na šta ovo liči, kaže, ovoliki narod veselu noć po belom svetu vozati, vode i leba ne dati. Na šta ovo liči? Idite vidi očite, idite u očin. Ko vas drži, pustite vi nas njemu, našim putem, šta vi ovamo? I oni ga izguraše nekako napolje, vrati s ovom Bogorada, gladan čovjek, šlala neki. On je već zamišljio kako u to vreme će da jede neku slaninčinu, razumeš, i luka belog da legne da spava čovjek. Onda je usledio novi šok za otmičare, kao i za iskusnu pilotsku posadu. U jednom trenutku, znači negde posle nepuna dva minuta, neki glas sa tornja, muškarac je bio, javio se, glas je bio onako rezak, bez emocija, čak možda krvoločan. Zabranjuje nam se od ovog trenutka, mi smo pod ultimatumom, imamo jedan minut vremena da im javimo neku drugu destinaciju, ne izraelsku. I u protivnom bit ćemo oboreni. On je rekao, ali vreme počinje da teče sad. Bio je to upozoravajući glas iz kontrole leta aerodroma Ben Gurion u Tel Avivu. Ja kažem, to nas ne interesuje, mi idemo dalje.
pitao, ne znam, nekog sam od pilota pitao, vada ovo flight inženjera, on kaže, imamo dva minuta još do grada. I ja sam mislio da dogodit će se isto kao i kod Grka. Psi laju, a karavana prolazi. Međutim, ovi su ipak zemlja koja je u permanentnom ratnom stanju. Nisam ja još u to poverao, međutim, skoro u istom trenutku neki su videli sa jedne strane Phantom, ovaj izraelski ratni avion. Onda je neko sa druge strane isto rekao i tamo jedan. Bio sam na tom do prozora i ja sam se vidio ovaj jedan od tih lovaca koji onako blizu meni, baš blizu bio. Ovo kad smo vidjeli lovce i znate što, pa otvorite onaj prozor, pogledate, vidite avion na džičgan svim i svačim onim raketama, vidite pilota koji je okrenut. Ja sam ih vidio i to nekoliko puta, oni su vjerovatno i kružili oko nas, ili to su brzi avioni. Onako u mraku s onim. Stvar je bila vrlo vruća, ali Izraelci su inače poznati kao vrlo rigidni, naročito u takvim situacijama. Ja sam znao da će da nas obore. Tri puta su ga upozoravali. Ako ne napustite vazdušni prostor Izraela, da ćemo da gađemo. Sada je bilo pitanje da će ovi otpičari biti dovoljno tvrdoglavi ili glupi. Posle trećeg upozorenja, strpljenju Izraelaca, došao je kraj. U kabini se začulo zlokobno odbrojavanje. Ja sam mu rekao da nas uputi prema Kipru. Okreći, okreći. Boeing jedan ogromni, sa te visine od jedan put skreće i otvaraju se gore gdje se stavljaju torbe, otvaraju se, padaju torbe. Tu je nastala strašna panika. Tu je baš panika nastala, vriska, dreka, nije smo znali što je. Jedva da sam to prevalio preko usta, ali na svu sreću jesam, prije nego što je istekao taj minut. Ja sam znao da to nema, tu nema šale. Oni su posle pričali u Beogradu da bi nas sigurno oborili, jer su smatrali da smo mi Palestinci koji su oteli negde neki avion i napunili ga punog kerozinom i sad hoće da se dokopaju nekog naseljenog mesta. Ali to je bio veliki poraz moj, naš, i tu sam osjetio da nemam više onu snagu, možda ne istog trenutka, ali u nadolazećem, vremenu, sad je trebalo negde kad siđemo, to je jedino sad, da se neko egzekutira, da ga izbacimo napolje kao što su radili neki, da bi pokazali da i dalje mislimo ozbiljno. Posle nekoliko dramatičnih minuta, Jatov Boeing uputio se sada ka Kipru. Vest o drami koja se događa u vazduhu ubrzo je stigla i do medija. Dežurna ekipa koja je pravila to novo izdanje Ekspresa je na neki način doznala, pretpostavljam preko aerodroma, neko im je sa aerodroma javio da je otet taj avion. Počeo sam polako, ali oprezno da se raspitujem o putnicima, jer nije se još ovdje znalo, nisu čak ni rodbina ni prijatelji onih koji su bili u avionu ili vrlo rijetki su znali šta se desilo. I onda je za mene bilo dosta nezgodno sad da zovem nekoga, recimo od porodice fudbalera, iako sam ja znao ih gotovo sve. I pitam, jel ste vi čuli da je otet avion i da se nalazi vaš sin u avionu ili tako dalje. Bilo je 1 sat po ponoći, njega nema. Mislila sam da je otišao kod majke, pošto mu majka bila stara žena, bolesna, mislila sam tamo je otišao. Jednostavno nisam mogla da se smirim. To je prvi put, mada je on vrlo često putovao i vrlo često noću dolazio i putovao i noću i danju i
Nikada nisam doživala tako to neko uznemirenje da je to strašno. Nisam mogla da spavam uopšte. E onda pred zoru sam zaspala i onda me je probudio telefon u 5 sati. Zove me mesar, moj mesar me zove da me pita za Zeku, gde je Zeka? I ja kažem, gde me sada zoveš, taman sam zaspala. A on kaže, imaš li ti, Vera, radio u kući? Meni je ispao telefon odmah iz ruke, jer sam pretpostavila da se nešto desilo. Ne može se taj osjećaj izreći. Kako je to doživjeti, taj strah, kako je i... I onda samo, eto, napeto sam samo pratila, ali uglavnom nije se javljalo da se išta dogodilo, srećom. Samo smo pratila da neće biti neka crna vijest, loša. Tragajući za što boljom pričom, novinar Budo Simonović u arhivi pronalazi da je ovo čak 7. otmica u istoriji našeg vazduhoplovstva. Malo je poznato da su se upravo odmah poslije Drugog svjetskog rata dogodile 2 otmice koje su vrlo zanimljive. Poznat je taj slučaj kad je pilot odlučio da pobjegne iz Jugoslavije i usmjerio je vazduhoplov sa putnicima i odletio u Švajcarsku. Tamo je zatražio azil i ostao, a avioni putnici su vraćeni naravno nazad. Ipak, možda najinteresantniji slučaj otmice kod nas, koji nije poznat široj javnosti, dogodio se početkom 50-ih. Radi se o jednoj mladoj djevojci koja se za vrijeme rata zaljubila u jednog talijanskog oficira koji je bio ljekar ili nešto tako, neki stručnjak. Ljubav je prekinuta 43. godine poslije kapitulacije Italije. On se vratio u Italiju, ali veza je odmah poslije rata uspostavljena. Počelo su da dolaze i odlaze pisma. U tom periodu naši državljani su teško dobijali pasoše. Zaljubljena devojka koja je više puta odbijena za putne isprave zarad ljubavi, jednog dana odlučila se na krajnje riskantan potez. I ona je jednog dana sjela u avion iz Beograda za Split i kad su bili blizu Splita, ona je potegla oružje i naredila pilotima via Rim. Naravno, čim su sleteli u Rim, ona je zatražila azil, čekao je i njen dragi na aerodromu i ona je otišla sa njim, a putnici i avion su vraćeni nazad. 30 godina kasnije, trojica mladića predvođeni Borivojem Jelićem već punih 8 sati drže otet avion pun putnika. Posle 2 kritične situacije iznad Atine i Tel Aviva, JAT-ov Boeing sada leti ka Kipru. Još uvijek smo imali dizgine u rukama, još uvijek smo mogli, mi smo bili gazde i trebalo je samo preći na drugu stranu, znači ponovo preko Italije i tamo nekako za Španiju, pa dalje za Latinsku Ameriku. Međutim, Jelićev optimizam kratko je trajao. U posljednjem redu aviona, teško bolesnoj putnici, stanje se sve više pogoršava. Iznad Kipra, dok smo bili iznad Kipra, Radica Đurović, ta stjuardesa, došla i kaže, ima jedna žena, ona umire, šta ćemo s njom? I još uvijek sam onako bio, ja kažem, baš me briga što neko umire, svi ćemo umreti. I ona ode. I ja dođem da je pregledam, vidim da ženi pada pritisak, raste puls i da ima dispneu, teško disanje. To sam više stručno objašnjavao tako da bi to izgledalo ozbiljnije. Opet se vrati posle par minuta, kaže, žena je u nesvjesnom stanju, ima rak, vozili su je u sanatoriju negdje u Beogradu, Crne Gore. Nema više one terapije što treba da dobije, ne znamo šta ćemo sa njom. Bez morfijuma umrijeće. Ne bi to bilo fino za vas da umre neko u avionu. Imaćete veliku naklonost kod suda i olakšice ako pustite ovu bolesnu ženu koja je na samrti da sa mužem iziđe. U jednom trenutku ja sam pomislio da bi bilo dobro da je izbacimo, jer posle će komunisti da pričaju o nama da smo ubili babu. Tad je sve pošlo po zlu. Počeo sam da propuštam stvari, da ne vidim dobro i da ne mogu da zaključujem unapred. To je kad se čovjek umori.
Ja sam odlučio da sletimo na Kipar. Javili smo da imamo problem, neka žena je bolesna, treba da je preuzmu oni. I negdje prezoru mi slećemo. Ali nigde ne vidiš kopno. More i more i more i more i more i more i samo što ga ne dotakneš kroz prozor. Ovaj more i gotovo ono. Mislim, ostajemo bez goriva i padamo unutra. I sad mi vidimo kroz prozor negde daleko, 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 onako kako treperi kroz jutranju onu izmaglicu toranj. Gde smo? Ne znamo. Ja sam rekao odmah, mi smo negde u nekoj maloj Aziji, srednjoj Aziji. Neka Turska, neka Sirija, negde, onako koliko sam ja mogao da se orijentišem. Ja sam pomislio da idemo negde na prisilni rad, u neku rafineriju. Šta će tamo biti s nama, hoćemo li završiti u kazanu, kao što su neki govorili, ili će nas nekako vratiti? Oko nas se sakupila policija, bolnička kola. Su videli kako nam prilazi hitna pomoć, kombi veliki. Došao je, otvorili su repna vrata. I meni kaže ovaj kidnaper, bio je dosta ljubazan, kaže iznesite bolesnicu i ne morate se vraćati u avion. Ne kaže, ja sam doktor fudbalera budućnosti i s njima ću da ostane. Bi lekar budućnosti se vratio u avion i dobio aplauz od svih. To mi je izgledalo nešto kao normalno, da nikad ne ostavim one ljude sa kojima sam bio. Sad već ni to nije bilo dobro urađeno, jer kad su oni već izlazili, oni su zaklonili meni vidik što se tiče onih putnika koji su bili u repu. To je dovoljno pola sekunde da se neko izgubi. Onaj koji je najveštije iskoristio pometnju bio je narodni heroj koji je još tokom leta krenuo da priprema teren za ono što će uslediti. Ja se spremam da spavam, jer šta sad u vazduhu ima da... Gde će oni sada da idu, to Bog sve ti zna. Mene hvata san. Odjedan put se pojavio dim. Požar, vatra, vatra. Požar, bešte ljudi, drž, ne daj. Vatra, požar, ljudi, drži. To je jedan stampedo. Oni su se zaglavili. Ja sam se okrenuo, ja nikog u avion nisam vidio. Ne umijem da vam opišem, to je 110 putnika. To je jedno preko drugoga skakalo. I sve očekujemo će neko za nama pucati, opaliti. Vidio sam neke koji su cik-cak čak ono trčali da vjerovatno misleći da će biti pucnje pa da izbjegnu ovaj Rafal ili šta su već očekivali. Ja sam pobegao, zašao na krilo zajedno sa Rajkom Klemetskim. Međutim, krilo je visoko 3 metra. Treba skočiti na beton. Zamislite, 3 metra, to je visina koša. Nije baš lako. I dok smo se nas dvojica premišljali, na krilo je istrčala jedna Crnogorka svojih 185 u crnini, u štiklama, sa dvoje male dece ispod miške, op, skočila i otrčala da. Sin se okreće za mnom i sad mene noga boli, ja jedva hodam. Ne mogu da trčim, a
ne mogu ni da dišem, znate, to je strah. Ja mu stalno rukom vičem, beži, beži, beži. Krenem i setim se da mi je neseser ispod sedišta ispred nogu. I kažem, Rajko, neseser. Kažem, da ne kaže šta me neseser. Kaže, spašavaj glavu, kažem, fen. On tek onda poludi. Međutim, on ne zna da je meni žena jedva dala taj neki uliki fen koji ona nosi na turneje, da sam izmolio da mi ga da, da ne bi nosio koferčinu veliku i da je rekla, izgubiš li ga, mrtav si čovjek. Sa druge strane, u avionu otmičari shvataju da su ostali bez talaca. Međutim, posada je još uvek tu. Vidim tu čitavu sad situaciju i gledao sam je iz svih mogućih rakursa i nije bila dobra po nas nikako. Pored posade, u avionu je ipak ostao jedan od putnika, Petar Ljumović, kapiten budućnosti. Taj momak je bio neki brat ovoj stjuardesi Radici Đurović. I rođaka je mene rekla da u tom momentu ja sam član posada, ja moram da ostanem. Ja sam rekao, ajde, gdje i ti, tu i ja. Nećemo se razdvajati. Dekavica je još bio u kabinu i kad je izlazio, pošto je rođaka sjedila pored mene, je put njoj glavom klima. Polako, polako se Zekavica rekao, polako, polako, ne znaju ni oni što će. I oni su se uspaničili, jer niko ih ne prima. To su možda i najkonfuzniji trenuci u mom životu. Ili bar prvo neko jače suočavanje sa smrću. Jer svi otmičari aviona što su uhvaćeni u komunističkim zemljama onoga vremena i ranije, svi su egzekutirani. Znači, bilo koja totalitarna ideologija to nije tolerisala. Tako da sam ja znao da je sad kraj. U jednom trenutku ja sam izašao sa pištoljem, stao sam na ta vrata. Njihov taj komandant je vrištao malo iz daljine, iza njih skakao i vikao im nešto, valjda da ne pucaju. I onda je prišao dosta blizu avionu i rekao je da bi htio da pregovara s nama. I onda nam je rekao, pričao sam sa njim, da mi ne možemo odavde da krenemo. A to sam vidio i sam. I ja sam rekao da nas ostaju u jednom trenutku i da ćemo mi da vidimo šta ćemo. Onda je počelo natezanje, pregovori. Ja više nisam obraćao pažnju na putnike. I onda su oni odjedan put, svi trojica, pošli u rep aviona. Pošto je Boeing dugačak, ogroman, Zekavica je rekao stjuardesama da upale pomoćne one vazdušne balone s jedne i s druge strane. Sjećam se dobro kada je stjuardesa rekla, mi to nismo davno pali, pa skači bre, ma visoko je, ma lomi nogu bre. Vidjeli smo i kako beže. Ma nije dolazilo tad više u obzir da pucam, jer sam se ispraznio, umorio i jednostavno nisam mogao da pucam u te ljude. Sljedeći put taj pregovarač kad se pojavio, on nam je rekao da oni pregovaraju, njihova vlada pregovara sa Jugoslavenima koji se nude da dođu sa jednim avionom da reše tu situaciju. I ta priča je bila verovatna. I sam je on rekao da je bolje da se njima predamo nego da ovi dođu i da oni rešavaju situaciju. I predali smo se. Za to vreme u aerodromskoj zgradi putnici proslavljaju oslobođenje na klasičan srpski način. Kad povadiše Crnogorci iz ručnih prtljaga lozu, svako ko ide u Beograd normalno da nosi po flašu loze, što će drugo nego odmah zastao, bup. Bilo jedno 50 flaša.
krug. Igra se kolo. I ova žena je sjedela potpuno sama, nije htjela ni da uzme ništa od toga što je ponuđeno. Onako potpuno gledala kao prazno. Odmah jedan Crnogorac stariji rekao, što je, djevojko? Snimi je momentalno. Ona stoji za zid i drži torbicu ovako. Tebi izgleda kada nije mnogo bilo što smo utekli. Kamo ti mene ličnu kartu vamo kad pogledamo Bjelovara. I ovi odmah odvedu. Jako brzo je došao Beograd. Mnogo brže nego što sam ja htio. E onda smo ove jatovce na aerodromu zafrkavali kapetana, naročito ovog Zekovicu. 7800 dinara, kakva tura mediteranska. Za samo te pare, čoveče. Pazi, Titograd, Dubrovnik, Brindizi, a ti na Tel Aviv, Lanaka, Beograd. Samo 7800 dinara. A Miki Manojlović je stigao pre vas. Miki Manojlović je stigao pre nas, naravno. Ubrzo je usledilo suđenje Borivoju Jeliću i njegovim saučesnicima. Da će kazna biti rigorozna, očekivali su mnogi, pa čak i sami otmičari. Na izricanju presude, sećam se ja to dobro, sudija Blagojević je rekao da optuženi ustanu, a onda je počeo da govori mene, o mene. Prvo optuženi Borivoje Jelić, osuđuje se na kaznu strogog zatvora, tad je bio strogi zatvor, u trajanju od... A ja sve vreme u sebi kažem, ono, reci 12, 13, ne znam, nemoj da kažeš 15, reci 12, 13. I on kaže 8 godina strogog zatvora. Meni je došlo da plačem, ne da plačem, sreće da plačem i da vrištim, da pevam. Ali, naravno, nisam to uradio. Prošlo je još par dana. Ja sam častio tad onaj svoj odjel. Svakome sam kupio, ne znam, dve kutije cigareta, kafu. Posle par dana probudim se ja. Nešto mrzovoljan. Počnem da brojim. Čoveče, nabrojao se ja do 8. Borivoje Jelić je izdržao strogu zatvorsku kaznu, često provodeći dane u izolaciji. Zbog pokušaja bekstva, kazna mu je produžena za dodatih godinu i po dana. Po izlasku iz zatvora, proživeo je razne dogodovštine u kojima mu je često život bio u opasnosti. O tome trenutno piše knjigu. Više od 30 godina kasnije, dosije je uspeo da po prvi put od otmice organizuje jedan interesantan susret. Dan, ja sam Bora Jelić. A ti si Bora Jelić, sjedi. E, baš mi je drago da smo se sreli, da malo popričamo. Pa znaš šta je pravo da ti kažem, meni sad jeste drago, da, ali da. Onda kad smo se sreli nije mi bilo baš najdraže. I ja se vama u svakom slučaju duboko istinski izvinjavam. To je moglo da se desi bilo kom. Misliš ovo što strane, se tebi desi? Ne, nego što se vama dogodilo. Pa, hvala Bogu, ja nisam baš mnogo srećan što se meni desi. Međutim, ja se nisam uplašio posle toga. Ja sam nastavio da letim stalno. Neki su potpuno odustali. Potpuno su odustali posle toga. Od letova, nahvatali su veliki strah. Što se mene tiče, ja sam... Ljudi su za... Okajao se nešto mnogo dobro, znači, mnogo i dobro, ali eto, šta da se radi. Veruj. Ajde, sve najbolje, pa da se vidimo nekom boljom prilikom. Negde da putujemo na neko ostrvo, da letujemo. Ja. Ako nas neko ne ukrade. We'll be right back.
Dosije. Dosije. Dossier.